Već ga je promašio. Šutirao je Martin. Silvija Aleksić. Na isto mjesto. Putem stižemo na vrh sveta, nema djece, nije slađe, nema slađe. Kakav spektakl! Igore, jesi li izgubio u nekom trenutku veru da ćemo dobiti? Ja sam se uplašio, ja moram ti kažem, posle šuta Živka Gocića meni bio strah. Nismo komentarisali ovaj izvođenje ovih penala. Ne znam šta da kažem, stvarno sam bez reči. Nadam se velikoj proslavi u Srbiji, bukvalno, koja treba da krene pozvani narod večeras da proslavi titulu svetskog prvaka, sutra dočeka ove zaista heroje nacije. Kakav uspeh, kakav uspeh, kakav rezultat! I obistinilo se ono što smo pričali u najtežim momentima, isplivali smo na vrh, tako da karakteristika ovog svetskog prvenstva i ove naše zlatne medalje je jedna izuzetno velika želja, jedna izuzetno motivisana ekipa, kapa dole zaista svim igračima, stručnom štabu, sve su nas najprijatniji moguće iznenadili, verujem čitav svet, tako da održavamo tradiciju i ponovo smo na krovu sveta. Ma neverovatno, neverovatno. Dakle, Srbija prvak sveta. Savladali smo i Španiju koja nas je dobila u prvom kolu i to na isti način na koji su oni nama uzeli bronzu. Ovo je slađe. Ja sam pre početka šutiranja peteraci rekao da je prilika za revanš. Bogu hvala da si obistinilo, tako da, mislim, nemam reči. Sigurno da je jedna stvar koju se toliko nismo ni nadali, ali zato je zaista i slađe. Srbija na ovom svetskom prvenstvu u plivanju i vaterpolu 4 medalje. 2 medalje Milorad Čavić, Nađa Higl i vaterpolisti. Neverovatno. Zaista zlatni delfin.